Ste sigurno morali da sretnete barem jednom u životu. Nas dve smo se posljednji put videle kad sam bila kuma na venčanju za jednim kafanskim stolom na koga je jedva stala Gocina matična knjiga. Dakle, ona je decenijama sa mnogim Beograđanima bila i bukvalno od rođenja pa sve do smrti. Ima li onda ko bolje od nje da zna kakav nam je život? Kada bi se ponovo rodila, ja mislim, ni jedan drugi posao ne bih izabrala osim da bude matičar. Ali ako kažemo da je to više od 10.000 ljudi koje si venčala i ako to pomnožimo sa svim onim ljudima koji su prisustvovali tim venčanjima, to znači da tebe... Strašna cifra. To znači da tebe u stvari u Beogradu nema ko ne zna. Pa ja sam imala običaj da sebi kažem, mene i kučići znaju na Starom gradu. Ali ne na Starom gradu. Zamislite, u to vreme kad sam ja radila, u zadnjih ne znam koliko godina, već od 2010. zapravo mi smo prešli u grad. Mm-hmm. I dalje smo ostali da sedimo u opštini. Ali od završetka rata pa sve do 2010. godine matičari su uvek pripadali opštinama. Tada na Edare neko pametan se setio da premesti matičare u grad. Što mislim da je takva greška, ali dobro, ajde, šta sad? A što je bitno da čovek bude tu? Bitno je u opštini zato što ljudi znaju gde je opština. Mm-hmm. I znači oni svi dolaze u opštinu da završavaju neke svoje poslove. Odakle će on sada da se uputi iz Pinosave, recimo, da ide u skupštinu grada? Znači, moraju da postoje matičari koji će da rade po mesnim kancelarijama, unutrašnjosti ili po opštinama u Beogradu. Ali ovo drugo sam htjela da kažem, da sam ja u to vreme venčavala u celom Beogradu. Znači, bila sam matičar opštine Stari grad, ali niko, moje rukovodstvo, nije postavilo pitanje. Rekli su, vi ste brend naše opštine, predstavljate nas na najbolji mogući način i zašto bismo mi vama zabranjivali? Kad sam prešla u grad, više nije moglo. Znači, ja nisam smela da pređem na opštinu Vračar da venčam nekoga. A taj neko je baš tražio da ja dođem da ga venčam. I onda su počele, naravno, veze i vezice, ali ipak smo se držali nekako tog svog, da kažem, reona. I nije nam se čak ni smanjio posao. Naprotiv, ljudi su dolazili baš u Stari grad. Ali prvo su dolazili u Stari grad zato što je Duško Radović napisao tekst za opštinu Stari grad kada se renovirala ta naša sala. I bila je sva u zelenom kad sam ja počela da radim. I to mi jako volim zelenu boju, ali bilo je nešto tmurno. Onda sam ja kukumavčila tamo stalno i napokon su rekli, pa dobro, ova Zorička mnogo dosad, najde da je. I ofarbali su u belo salu. A posle toga sam opet počela da kukumavčim za nas tri matičarke smo radile. I ja kažem, znate šta, ja kada stavim ovu lentu, ja više nisam samo Gordana Zorić koja predstavlja opštinu Stari grad, već ja predstavljam državu Srbiju. I zamislite mene stalno u ovoj plavoj haljini, mnogo dosadno. Meni treba garderoba. Pa šta sad hoćeš? Pa hoću da mi kupite garderobu. I tako, mislim, sa mnom je uvijek bilo vrlo zabavno. Tako da sam ja uspela da se izborim za sve tri nas koleginice, da dobijemo garderobu i obuću, da budemo lepo obučene. Ja kažem, znate šta, ja kada ulazim recimo u Hyatt ili Intercont ili ne znam nijakoji hotel, nebitno je, sve oči su upravo uprte u mene. Pa ja ako imam iskrivljenu štiklu, onda će kaže, ja vidi ovu sa iskrivljenom štiklom. Još će i maler da me potera. E onda su me novinari stalno pitali da li se ljute moje koleginice što su ljudi isključivo tražili da ih ja venčam. Nikada nije bilo među nama. Evo, ja sam i danas se čula sa svojom koleginicom. I od kada smo u penziju,
u penziji, redovno se mislim, i viđamo i čujemo, ali tada kada smo radile zajedno, niko nikada nije imao problem ili da mi zameri to što ja trebam da venčam Radu ili Tanju u Persu ili ne znam koga. Tako da bili smo jedna predivna porodica. Kad kažeš sve to tako, bili smo, pa šta nam to onda sad fali? Mislim da sada svi zaziru jedni od drugih, jer bar ja i dalje sam u kontaktu sa ljudima svakodnevno. Kažu ljudi kada odu u penziju, više im telefon ne treba mobilni. A moja deca ne mogu da žive od mene i od mobilnog telefona. Jer meni ne prestaje stvarno da zvoni mobilni telefon. Ljudi se non stop javljaju. Takve probleme imaju. Ne mogu da se venčaju, ne mogu da upišu dete koje je rođeno, ajde da ne kažem Australiji, sad ne na nole, ta Australija asocira, rođeno negde u inostranstvu. Tako da tražiti dlaku u jajetu, ja mislim da je, jeste to suprotno zakonu, ali ponekad možda ipak treba malo progledati kroz prste. Bolje da ja upišem dete, da dete bude naše dete, naš državljanin ove naše zemlje, ili da ga ostavite neupisano. Šta to znači? To je po meni mnogo, mnogo loše, brate. Ili ne dozvoliti nekome da sklopi brak, jer tamo mu fali taj još jedan papir. Pa doneće taj još jedan papir. Neće zbog tog papira, neće se ništa strašno dogoditi. E sad, Goco, kad ti tako pričaš, onda ja moram da te pitam, može da se živi od tuđe sreće? Naravno. Pa ja sam jako srećna za žena. Ja i sada, kada zatvorim uveče oči, ja se prisećam svojih mladenaca i kada me nazovu, sada je bio Božić, Nova godina i to ja ne mogu da vam prepričam koliko poruka odavde, koliko iz inostranstva. Ljudi me nisu zaboravili. Šta da vam kažem kada uđem u moju poslugu jednu jedinu ovde na Dedinju koju imam? I najdare čovjek ogromno u jednom radnom kombinezonu baci mi se ovako, jao, evo je moja matičarka, reku, Bože, koli je ovaj čovjek. Pa kaže, vi ste me venčali pre, ne znam, 15 godina, imam dvoje dece. Ljudi jako žele da vam kažu kako su srećni, kako... Pa zamislite da ste neka osoba koja je odradila to tako, nedostaje taj papir, ne možete se venčati ili ne znam šta, nikada neće ni da vam se jave ili će da kažu pa vidi ovog baksuza, gde je sad danas baš sretoh. Mnogo sam srećna žena. Kako je počelo to da ti sad kreneš i da venčavaš ne samo u opštini? Da. Kad si prvi put izašla iz opštine? To je bilo najinteresantnije. 91. i 92. godine, mi smo u opštini imali neku prinudnu upravu gde su bili ljudi iz SPO, iz SPS-a i ne znam nija koga. I pojavio se dečko jedan koji je rekao, gospođo, ja bih da se venčam u domu vojske. I našta je moja koleginica, još jedna je preostala bila ta iz komunističkog doba, odmah rekla, ne može! Ja sam rekla, čekajte, polako, stanite. Pozvala sam sekretaricu i otišla kod predsjednika opštine. Dobar dan. I rekla sam da se pojavio gospodin koji bi želeo da se brak sklopi u domu vojske. I to je bio čovjek poznata ličnost i tako. I on je rekao, a šta je, u čemu je problem, gospođo Zorić? Ja kažem, pa mi to nikada, kaže, koleginice starije kažu da mi to nikada nismo radili. A on kaže, pa šta ako nisu radile? A jel vi to želite? Ja kažem, ja jako želim. Pa kaže, i uradite. Tako da je to bilo moje prvo, da kažem, prvi izlazak na teren. Aha. A pre toga sam, da, u opštini počela prvo venčanje na koje su me bukvalno ovako gurnule u vatru koleginice. Imali su neki smrtni slučaj i morali su svi da odu na sahranu i ja sam ostala sama. Četvrtak, radni dan, venčanja onoliko. Prvo venčanje, ja mislim da se prezivala Zubac, ne mogu da se setim, Zorica Zubac, bila je pevačica, otkud znam. Zaključila sam po kamerama, došlo je jedno 10 kamermana, fotoreportera, ne znam čega, a ja ne znam šta trebam da radim. Tako da
kaže, fotografi su zaista genijalci, ovaj, ljudi koji su radili u opštini. Ili mi sličanje su fenomenalni. Pa da, pa da. I onda su me oni onako, me, ovaj, jedan sa fotoaparatom, kaže, ma kreni bre, šta te briga, misliš da oni tebe slušaju, šta god budeš rekla, ma nema veze. A tada smo imali odbornike sa nama koji su ovaj, venčavali. I onda, ovaj, a mi smo kao matičari čitali ime, prezime, datum rođenja. Još uvek to čitaju negde po opštinama gde ja padnem na teme. U 21. veku vi pričate koliko je Petar stariji od Marije. Pa gde se to radi? Ili čitaju, moje koleginice, čitaju zakon i tekst Duška Radovića. Koga interesuje zakon na dan venčanja? Kakav crni zakon? Ma reci im nešto lepo, ono što je Duško Radović rekao, to zaista ne prevazi. Ja sam pokušavala bezbroj puta da dođem do nekih drugih članova, da malo probam kao nešto da izmenim, međutim ne, verujte mi da ništa ne ide osim... Jesi poznavala Duška Radovića? Pa nisam lično ga poznavala, ali sam naravno znala za, za njega i za, imam i knjigu koju sam posle stalno nešto čitala, misleći da nešto malo još dopunim, ali stvarno taj tekst njegov je nezamenljiv, bar meni i sada. Ali naravno opet sam se trudila da ni ceo tekst ne pročitam. Zamislite dvoje ljudi koji su ludi od naboja, emocija, ljubavi i vi im sad čitate... Po zakonu, prvo zakon, jedno 5-6 članova, to je jedna strana, pa onda druga strana tek Duška Radovića, a oni sa noge na nogu, onda tetke i strine se gurkaju. Zašto smo se nekada venčavali, a zašto se venčavamo danas? Je li to uvek samo ljubav? Pa nije. Zaista nije. Mislim, ja sada ovako sa ove tačke gledišta, kada sam u penziji, mislim, mogu to da kažem. Tamo gde se ljudi vole, i negde sam ja izjavila da taj naš papir, čini mi se, o venčanju, venčanica, ponekad skoro da ništa ne znači, stvarno. Mm-hmm. Jer znam da sam ljude koje sam venčala, 17 godina su živeli u vanbračnoj zajednici i onda su, jer to oni sve ispričaju. Mislim da današnji matičari nemaju oni ni vremena da se upuštaju, niti žele u krajnjem slučaju da se upuštaju. Oni su matičari i zamišljaju sebe kao bogovima u opštini. I šta njih briga tamo, da li će Pera da voli ovu ili ona njega, ma njih ništa ne interesuje. Ja sam imala neko to deseto čulo, ne znam nija. Da me sve interesovalo, da li sam tako rođena. Da ti si u stvari u svakom od tih venčanja učestvovala kao da je tvoje. Kao da je moje. Možda zato što sam se mlada udala. Pa, koliko si imala godina? Pa imala sam nepuni 19 godina kad sam se udala. Jesi sjećaš svog venčanja? Ko te venčao? Kako da ne. Neka kako komunistička. Da ne. Komunistička. Jeste. Matičarka. Nije, nego je bio čovek, matičar, koji je pitao tako kad ste rođeni, gde ste rođeni, zašto ste rođeni, dobro je. Ništa nam naročito nije. Čovjek je bio u mesnoj zajednici tu kod Lazareca gdje sam rođena i onda smo se tu venčali, tako kumovi mi, to je bilo moje venčanje. A svadbu smo pravili naravno tamo gdje sam rođena, da. Kad pogledaš, ja mislim, ne znam odakle da krenem, da. Jer ove fotografije, prvo rekla si mi da si mnogo toga negde... Pa ima sklonila. To, ima toga još puno. Mislim, šta ima nešto... još toga, puna kutija ovdje, pa puna kutija ovdje, pa ja ne znam, pa ovdje su li neki članci, to mislim, da. To mi je fenomenalno skroz. Da. Pa ja sam venčavala i za vreme pomračenja, Rado. Sve što se događalo u Beogradu, prosto sam imala želju da li je to ta moja velika ljubav prema Beogradu, zaista, da sve nešto ovekovečim, da uvek nešto obavestim medije, bit će pomračenje sunca, a ja imam zakazana venčanja. Ili 11.11.2011. Ja uvijek napravim neku priču. Mm-hmm. I prosto postakne mladence, kaže, pa kako ste venčavali i u avionu, ispod vode. I ovo bila je kuma, ova glumica iz Turske. Emina Jahović. Ma da, ne znam, kroz tu našu salu, a ja sam bila zaljubljena u opštinu Stari Grad. Aha. Kao što volim Beograd i moju zemlju, tako mi je opština Stari Grad bila kao moja druga kuća. Čekaj, Pera Kralj, ovo je... Pera Kralj i njega sam venčala sa... Da, da.
ova gospođa je njegova balerina. Ja, a Ceca je bila kuma i ova gospođa, da. Evo, vidi kakva. Sve poznate, da kažem, poznate ličnosti. Od, uvek kažem, dobro, on je bio predsjednik, Tadić. Mm-hmm. Ministri, znači, glumci, fudbaleri, političari su uplašeni. Ja kažu da. A zamislite kako je to lepo, kako su oni zapravo obični ljudi. Neverovatno koliko se oni ponašaju primjereno, koliko oni poštuju tu instituciju, tog matičara, tu opštinu gde su došli ili tamo gde je. Mislim, baš sam nekako bila posebno oduševljena sa nikada, znači, nikada nisam imala nikakvu neprijatnost sa poznatim ličnostima, pa nisam ni ovako nešto, ne, prosto nikada nisam doživjela, ali uvek su, da kažem, mi manji ljudi nekako malo drčni, nešto mi tu stalno nešto imamo primjedbe, oni nikada. Ko je koga uspeo da nagazi od političara? Političari svoje buduće supruge, znači, odnosno tadašnje supruge ili kontra? Pa, boga mi, kontra je bilo. Samo sam ih, uvek sam ih upozorila, nemojte, molim vas, štiklom da ih gazite, jer oni su nežni. Nisu oni pružni radnici, naravno, ali žene gledaju, zaista smo mi žene ponekad, iako sam ja žena, ali gledaju da špicem nagaze. I onda, zamislite, još ga nagazi na kuri oko. Mislim, pa, strašno. Da, ljubav je to. Strašno. To je prva provera. Sećam se jedne sudije koja se udavala po ne znam koji put, pravila je u hajetu. To je bila neka velika svadba, mm-hmm. Ali to je bilo otimanje posle ona i ta njegova bivša. Bože, kad bih mogla da sve stavim na papir. Pa čekaj, ali ja shvatila da ćeš ti malo i da pišeš. Pa jeste, ali odustala sam. Što si odustala? Odustala sam kada sam shvatila da mnogi ljudi su mi govorili na ovim prostorima ne trpi se uspeh. Ja nikada nisam smatrala da to što radim, da je to nešto, ne znam, da sam otkrila toplu vodu ili Ameriku, ali sam jako volela taj posao. Nisam očekivala da dobijam nagrade, iako ih je bilo. Da budem nešto pohvaljivana ili... Ali nisam očekivala da me neko degradira. A to sam na kraju pred penzijom i doživjela. Pa dobro, nema veze. Ja sam imala ispunjen radni staž, tako da sam sama rekla ćao, doviđenja. Ma šta znači kad jedan brend kao što si ti bude degradiran? A da. Pa ja samo, tako nekada kada sam razmišljala o tome, ja mislim da ta osoba mora da doživi veće poniženje kad bude odlazila u penziju. Nisam ja očekivala da me neko sa lovorikama sad isprati, ne. Ja sam dovoljno, to sam već rekla na početku, dovoljno jedna srećna žena, imam zdravu porodicu, što je najbitnije. A to za lovorike, ali mislim da će ipak kad ta osoba da se seti da je bila nepravedna. I to verovatno kad bude odlazila u penziju, jer će prema njoj da se ponašaju verovatno još mnogo drugačije. A je li to tako inače ovdje na našim prostorima? Jeste. Jer ljudi budu tako lako, ne mogu reći zaboravljeni, ali na neki način precrtani. Da. Znate, ja sam u mojoj opštini bila 7 godina predsjednik sindikata kada je broj skoro 500 zaposlenih bio u opštini. I svake godine smo pravili za novu godinu doček penzionera. Verujte mi da sam toliko truda ulagala da sve te svoje kolege pozdravim, da ih dočekam, da... Onda zavisi od rukovodstva, kako je rukovodstvo bilo, da li će im dati, ne znam, 1000 dinara ili ne znam koliko za novu godinu. Ali je to nekim ljudima značilo. Neki nikada nisu želeli da dođu. Ja sam se stalno pitala koje je to ogorčenje kod tih ljudi, zašto ne žele da dođu. To je to degradiranje, povređenost, ali to je nepisano pravilo.
u bilo kojoj državnoj ustanovi, ja mislim da ćete da nađete tako ljude koji pred odlazak u penziju budu degradirani. Zašto je to tako? Zato što si ti neko koji je napravio, recimo, venčanje ispod vode. Ispod vode, evo ga, čekaj. Kako se nosi venčanica ispod vode? Ne nosi se. Pa, mlada je inače ronilac i mladoženja ronilac. Aha. I oni se zovu Janko i Ivana. Pa su onda ljudi skakali iz padobrana. Jer je mlada bila padobranac, bavila se padobranstvom. I kaže njena baka koja je gledala to na televiziji, a naravno ja sam uvek po običaju morala da obavesti medije. To je bio ozbiljan doušnik, ozbiljan doušnik televizije. Njena baka sedi i gleda televiziju i kaže: "O Bože, ovo mora da je moja Ivana." Zamislite i taj osjećaj. A njen mladoženja navijač Crvene zvezde. U dresu Crvene zvezde, prikopčan za instruktora, i on skače mučenik prvi put. Da. I pitali su mene da li ja, naravno da hoću, pa šta? Čekaš. Pa šta, nisi valjda i ti skakala? Pa nisam skakala jer, šta? Venčavala sam u balonu pre toga 5-6-10 puta, ne znam nija, i to je takav osjećaj da ne mogu da vam prepričam. Kad letite na 1700-1800 metara iznad Beograda, i mlada u venčanici, i to bude takav osjećaj. Dakle, stvarno, toliko lepog sam doživala za vreme, taj moj radni staž treba da se upetostruči. Upetostruči, da, to sam htjela da ti kažem, nisi ti, kao da si 50-60 godina. A i na dvoru sam venčavala, samo da vam... Na dvoru, to je bio direktor kod NJKV i on se venčao. Jeste. I tu su mu kumovi Vlada i... Vlada inače nekada radio u opštini Stari Grad. Vlada Gajić. Vlada Gajić, da. Evo ga. Mladi Vlada Gajić. Mladi Vlada Gajić. Čekaj, ovo... ovo je ekskluziva. Jel ovo je ekskluziva? Ovo je ekskluziva. Ovo samo Rada ima. Evo, ovo je ekskluziva. Mislim, tebe prepoznajem, druge ne. I vidim da je avion. Da, da, da. E, pa to je tako božanstvena jedna priča. Ljudi su me pozvali jer sam sestra zapravo od mlade, zvala me jer sam nju venčala. I kaže, moja starija sestra se venčava, ali u Rimu. I ja kažem, Božo mi, ali ja ne mogu, kako ja nemam pravo da je venčam u Rimu. Kaže ona, a ona je tako sekantna, jedna osoba malo bleskastija od mene. Kaže ona, slušajte, ja sam vama rekla šta mi želimo, a vi imate vremena do sutra da mi javite šta ste osmislili. I ja tako dođem kući i dumam, šta ću da osmislim, i sutra je zovem i kažem, može. Kaže, moj tata želi samo da je vi venčate. Ja kažem, dobro, može, ali oni moraju da dođu u opštinu Stari Grad, da se venčaju, e onda ja mogu da idem tamo pa da se igramo venčanja. I verovali ili ne, oni dođu privatnim avionom u Beograd. Jel to ovaj? Jer njihov tata je... Neću reći ko je čovjek, naš čovjek, poznat čovjek. I on je svoje dve ćerke ima, znači pre toga sam uvenčala mlađu pa sa stariju. Devojka se udaje za italijanskog advokata. Oni nisu želeli da sklope brak pred italijanskim vlastima, u italijanskoj crkvi. Došli su u Beograd, venčali se u Beogradu, u Starom Gradu. Pa smo onda fotograf i ja seli u avion, pa otišli u Rim i tamo 3 dana proveli, znači, najluđe venčanje u mojoj karijeri.